Danas ljudi igramo Minecraft, dobrodošli ljudi u moj novi video, kao što možda vidite igramo po prvi put Minecraft, ništa ljudi ne umem da radim. Znači ne umem ni da gradim, ne umem ni da kopam, ne umem ni da jedem govna, ništa ljudi ne umem da radim. I sa nama je ljudi specijalan gost koji se zove... Simke. Aplauz svi ljudi, aplauz, brzo. Danas šta ćemo da radimo, tu je sa nama Simke koji je mnogo ljut na mene jer smo snimali ovu epizodu jedno 10 puta i nisam ljudi snimio gameplay zato što tamo samo Knelus može, on je najveći debil, jel tako Simke? Slažem se sa tvojom izjavom. Ljudi, danas šta ćemo da radimo ljudi jeste, pravit ćemo, Simke, šta ćemo danas da radimo? Ali da budemo kratki u ovom videu zato što dovoljno smo popizdili. Šta je ovo dole? U spisak šta ćemo danas da radimo. U spisak, a? Da, samo sekundu. Samo sekundu. Ljudi, dok on gleda spisak, samo sam teo da vam kažem da brzo ostavite like, share i subscribe. I ljudi, uskoro smo na 700 subscribe-a. Simke je novi na YouTube-u, tako da ljudi, zapratite ga, ostavit ću dole link u deskripciji. A mi ljudi sada stvarno prelazimo na video. Dobar dan Simke, šta ćemo danas da radimo na Močam ti se u Slezenu? Ima da skačemo po bundevama ko retardi. Dobro. A hoćeš na moju bundevu da skočiš? Neka, hvala. Ljudi, ništa ne umem da igram, ljudi, ovo mi prvi put igram Minecraft, tako da, Simke, možda da kreneš da napraviš čest i da mi napraviš oklagiju, da gradim. Kako ti sad oklagija spala? Ne znam, brate, mnogo sam lepo raspoložen i tužan sam. Kao što vidite, iza nas je led, znači tamo imamo jedan, snežni bajam, znači mi smo u snežnom bajamu, za sve koji znaju šta su bajami, respekt. Uglavnom, bajami su mjesta gdje možete dosta dobrih stvari da nađete, a možete nešto novo i da vidite ono što niste do sada. Sad ćemo prvo da cepimo drva, znači za početak, nemoj da rokaš tu zemlju oko mene, rokam te. Znači nemojte, znači to nemoj da radiš, prošli krivci i žice pokidao. Ljudi, ovaj klip će da bude najveća parodija, zato što ljudi, 20 minuta smo malo presnimali video i nisam snimao gameplay. Gdje mi je šef? Ajmo šefe, ajde, dolazimo kod mog šefa. Danas ljudi, što radimo jeste da kopamo, pravimo stikovi. Simke, molim te, nemoj da se nerviraš, sve će biti okej. Hoće. Biće sve okej, bitno da je tebi proradio Minecraft. Inače ljudi, slušajte me sad, ja i Simke planiramo da napravimo dobru spiku vezano za servere. Ko je zainteresovan i ko stvarno želi da igra Minecraft kod nas, napravit ćemo server i krenut ćemo da snimamo live stream, ćemo stalno da radimo, pa verovatno jednom u nedelji. Simke, šta radiš koje pičke materine? Znači ovo sad ovdje guli sneg, znači okolo ovoga, što sam napravio. Da gulim sneg? Da, znači sve ga sasuši. Dobro, moj si popuši. Ne, sad ćemo da napravimo crafting table. Ajde, napravi ga brzo, evo ti stik. Izvini. Ne trebam, imam 4. Evo ti ovo, eto. Ne to! Ljudi, vidite... Njega stavi vam da raste. A što ne mogu da uzmem ovaj sneg? Neće to da može. A što si ti uzeo? Nisam uzeo. Šefe, slušaj me sad. Šta danas radimo? Evo ja craftujem neki kurac i ništa nisam napravio. Hvala za mač. Idem sad da kopam. Nećeš s mačom kopati! Uzmi lopatu i raskrčuj to dole što sam ti označio. Ljudi, samo sam teo da vam kažem, prošli video koji nisam snimio, mnogo sam ga ljudi iznervirao, tako da ljudi ostanite do kraja videa, jer verovatno ću još da ga nerviram. Ovo je najjači video sigurno koji će ti izađe, verujte mi, ljubim vas brat i uskoro smo na 700, a mi idemo na video. Simke. Mogu ti ispričam vic? Ajde. Kako se zove arapski meteorolog? Nemam pojma. Azimi Aleti. Oj, jebat se.
A koje ga drkaš tu? Šta radiš tu? Pikeks mi... gledaj što mi napravio pickeks. A gdje će kopamo sad? Pravimo bazen. Šta radimo? Nemoj s pikeksa. Pa sa koga sa ko? Sa pičkeks se to ne radi. A sa koje se radi? Sa Ašov? Sa šov. Upala mi mušica neka u oči. Dobro. Jao bre, pa benz od moj deo! Šta si se zakačio tu? Tu, ne tu! I'm sorry, evo sad ću ga zagradim. Evo. Wow, stepenice ko za moje jaja, ajmo kopamo još. Ne, ljudi, ostanite ljudi do kraja videa, ja se nadam da će vam bude zanimljivo, prvi put ljudi igra Minecraft, a ovaj dečko se već iznervirao. Simke, šta imate da kažete? Simke, pričajte nešto da vas ljudi gledaju! Sad samo idi dole, znači kopaš ovako. Ma kopam ti u minđu. A sa šta da kopam? Sa šov? Pikeks. A što ne sa šov? Kako ćeš sa šov da kopaš kamen? Pa volim. Zašiljkam ga i kopam. Ne! Aj ovo. Ovo i sad napravimo. Napravimo! Stani. Čim da ga popravim? Ovim kurcem. Evo. Vidite ljudi, znači ovaj moj trener ni za kurac nije. A ja mu kajem da stavljam ovo. Pa jeste, tako je. Ja tako? Gospodine, ajde radite malo bolje, nemoj da zabušavate. Ljudi, imamo nekih tehničkih problema, ostanite do kraja videa, a mi se vidimo uskoro. 2000 years later. Jel došao ovaj Simke, više čekam ga dugo, brat. Evo nas ljudi, izvinite što ste dugo čekali, da li se Simke vratio, Simke moj? Naravno. Simke, šta pravimo u pičku materinu, da ga ne dužimo, šta ćemo da pravimo danas? Ovo nek nam bude kao, ajmo reći neki početak za sad, ali samo kopaj na dubinu. Pa nije to Simke, valjda ovamo. Ne, to nije, ovo je ovamo be, ovo ovdje. To hoćeš, a? Ne. Bežo kurac! Dobro. Kopaj ovdje skroz do dole. Evo, kopat ću skroz do dole i tako te stvari. Sa koji kurac da kopam? Kao što sam ja radio, tako i ti. Dobro. Nemoj to ne. Dobro. A mogu sa šovu? Sa šovu kopaš zemlju, a sa ovom kopaš kamen. Ali šov mi brzo radi, gle. A dobro, to je granit. Ne, polomio mi se. Polomio mi se šov, ljudi. Donirajte mi za novi šov, ljubi vas, brat. Jure me kuje to. Ajde već ti pravi, brate, pravi kutije i pravi ono za ovo, bre, za kraftovanje. Ovdje ćemo da se smestimo, ovdje će spavamo, brate. Za početak. Ovo bi možda, brate, moglo da se zagradi. Može. Ovako bi mogao, znači iskreno ovako. Ne. Ovako, odlično! Ovako je već bolje. Šta kaže moj Simke? Trener je ponosan na tebe. Hvala treneru. Što ste jako ponosni na mene. Samo nemoj da me, samo nemojte da me... Učiš polako. Eto, daj mi još ovo, nemam ništa. Znači da nam pravim kamene stvari dok ti kopaš. Pa sa koji kurac da kopam kad nemam kamenje? Nemam kamenje be, ej. Bidi bao. Polako. Mora ovo lepo da se sredi da bi mogli da... bravo Simke. Bravo ti. Hvala Simke. Evo ovako. Imamo i špore, be. Će se grejemo, brate, pa da, ide zima, inflacija i tako. Pa da. Šta ti je, bre? Ovako sad kad smo sredili,
Sad mora da zagradimo još malo ovdje da uzmemo. I da zagradimo... Ti prokopa do gore, a? Ne, ja samo da napravim kao krov. Imam ja kabelstone, nemoj da se mučiš. Ne, slušaj me ti šta ti ja Prvi govorim. ti je radni dan. Prvi mi je radni dan. A koji će mi Evo, kurac tako. koska? Ja mislim i ovo mora da se sredi, ej. Ovo mi ne treba uopšte. Ovako, Vidite čige. odlično. Odlično, ja ljudi se nadam da ćete vi da skontate šta mi planiramo da radimo. Samo da stavimo ovo ovdje ovako. Znaš sam prvu ranu, zec. Ovako ovdje, pa ispeći ga be da jedemo be. Mrtav. Eto. Ništa, ljudi, ovdje ću da završim video. Ja se ljudi nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite ljudi like, share i subscribe. Simki i ja vas puno pozdravljamo i ljudi napišite mi samo dolu u komentarima da li želite da igrate sa nama na ovom serveru i da li bukvalno ste zainteresovani da se ovaj server ovako proširi i da napravimo Dobru priču. dobru pričicu iskreno. I Simke vas pozdravlja, zapratite njegov ljudi kanal, evo ga ovdje, stavit ću ovdje kanal i dole u deskripciji, a mi se ljudi vidimo i čujemo u narodnoj epizodi ili live. Pozdrav. Pozdrav.